sa srećom Čikadana. Za vama i vašoj ekipi da budete na usluzi građanima Obrenovca. Živjeli. Po nabavci iz 2018. godine, javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija je uspelo da obezbedi tri nova vozila za potrebe naših nadležnih službi. Mi smo prethodnu nabavku ovakvih vozila imali 2007. i 2010. godine. Starost našeg voznog parka je prilično velika, prosek je negde oko 10 godina. Mi imamo ukupno 21 teretno vozilo i imamo 8 putničkih vozila. U prethodne 3 godine smo prilično zanovili svoj voznog park. Posle pored ova tri voznog parka smo nabavili 2018. i dobili smo jednu cisternu za pitku vodu, nabavili smo jedan manji kamion i nabavili smo još jedno putničko vozilo. Nadamo se da ćemo istim tempom nastaviti i 2019. godine i da ćemo uspeti da potpuno obnovimo svoj vozni park, jer to će dovesti do znatnih ušteda koje su vezane za servisiranje vozila, a koje svakako nisu mala stavka naša. Zaista mi je zadovoljstvo kad vidim da radnici vodovoda i kanalizacije u novu 2019. godinu ulaze sa novim vozilima. Ja im na tom iskreno čestitam. Moram da kažem da prethodne tri godine se ozbiljno bavimo našim javnim preduzećima, novom opremom, novim vozilima za njihove firme, a naravno sve da bi građani što kvalitetnije bili u svakom pogledu zbrinuti. Mislim da je mnogo bitno da kažemo da ćemo u narednom periodu tek početi da se još ozbiljnije bavimo ovakvim stvarima. Da li je to vodovod, da li je to potpuno sve jedno. Kad čujete da oni imaju vozila koja su stara 10, 15 i više godina, to je zaista strašno. To su vozila na koja, kako je direktor rekao, odlaze ogromna sredstva na servis i održavanje. Imali smo slučajeve da u nekim našim privatnim servisima vozila stoje po 3, 4, 5, 6 i više meseci i na kraju ne mogu da budu popravljene. Zaista, kako mi volimo da kažemo, krš treba da ide na otpad, a potrudit ćemo se da po mojoj nekoj proceni u narednih 3 do 5 godina bukvalno sve zamenimo novim. Da li su u pitanju vozila kao što je danas slučaj u vodovodu, da li su radne mašine ili bilo šta drugo, kad imate novo vozilo, kad imate garantni rok, ono ko je proizveo to vozilo i ko vam ga je prodao, vama ostaje samo da plaćate tekuće stvari kao što je servis, kao što je neko normalno održavanje, svi kvarovi su u garanciji i zaista ćemo se potruditi da to dovedemo do kraja.